Danas pravim ovaj fantastičan džem za sve ljubitelje komadića voća. Džem ću praviti u rerni, bez prskanja i prljanja dodatnih sodova. Za pripremu ovog džema potrebno je 3 kg kajsija. Birajte zrelije i mekše. Ukoliko ne nađete takve, dobre će biti i ove obične koje su nešto tvrđe, ali će njima trebati malo duže vremena da se skuvaju. Vadimo košticu i sad svaki ovaj deo ovako presječemo na četvrtinu. Ja odmah sečem u šerpu u kojoj će se kajsije kuvati. Ukoliko ima neka nečistoća, obavezno je skinite. Desit će vam se možda da neku promašite, ali trudite se da dobro zagledate. Najbolje bi bilo da su vam kajsije ovakve. Vidite kako je to tu mekano. Upravo sam iseckala 1,5 kg kajsija. Za 3 kg kajsija potrebna je 1 kg šećera. Sad na 1,5 kg posipam pola kile šećera. I nastavljam dalje sa ostalih 1,5 kg. Evo seckam i posljednju kajsiju od ova 3 kg. Ovako malo sad sve to pravnam. Pa od gore prelijem, pospem sa ostatkom šećera. Stavim varjaču, prebacim krpu i ovako ostavim pola sata da odstoji. Prošlo je 30 minuta i kajsije su ispustile sok. Brže i lakše ide sa zrelijim kajsijama, dok one nešto zelenije morat ćete da ostavite da odstoje nešto duže. Te zelenije možete da napravite uveče i preko noći da ostavite u frižideru, pa onda sutra da kuvate. Ove ću sad još malo ovako da promešam. Pošto su stajale pola sata, ostavit ću da stoje otprilike još sat i po. Posle sat vremena ću da proverim da li je još sve omekšalo i ispustilo sok, pa ako jeste, onda ću ih kuvati. Evo mene posle sat vremena da vidim kako napreduju kajsije. Pogledajte koliko su pustile soka. Sve ukupno su stajale sat i po. I to je sasvim dovoljno za ovakve kajsije kao što sam ja imala, da odstoje i da mogu da se kuvaju. Tačnije, ja ih neću kuvati, nego ću ih peći u rerni. I tako nema prskanja i nema nikakvog čišćenja. Nešto kao onaj pekmez od šljiva što se pravi. Zato vam je potrebna široka šerpa da površina isparavanja bude što veća. I sad nosimo u rernu. Šerpu stavljam u hladnu rernu. Kako se bude šerpa zagrevala, tako će se zagrevati i kajsije i ispustit će još više soka. Uključujem je da se zagreje na 200 stepeni. Nastavljamo kuvanje i mešamo svakih 10 do 15 minuta. Posle 2,5 sata kuvanja, ovako ću da izvadim malo napolje. Uzet ću jedan tanjirić, pa kad ovako sve fino promešam, uzet ću malo ovog sad dobijenog džema na tanjirić, da vidim da li se dovoljno skuvao, tačnije da li će lepo da se stegne. Za to vreme vraćam džem nazad u rernu, smanjujem vatru na 100 stepeni jer će mi to biti potrebno za tegle. Ovako izgleda pekmez kada se stegne. Pogledajte koliko držim i on polako klizi. Sada je spreman za tegle. A tamo se još nekih 10 minuta kuvao dodatno u rerni. Pekmez kada se skuva izgleda ovako. Od gore je nešto tamniji, a kako mešate, tako postaje svetliji. I sada ga vadim iz rerne, a na njegovo mesto stavljam tegle.
Revno se ohladila na 100 stepeni i ostavit ću tegle ovako 10 do 15 minuta. Ovako džem izgleda kada se skuva. Neko zove pekmez, neko zove džem. Ja zovem džem zato što ima komadiće voća. Marmelada je samo od voćnog soka. Malo ću da promešam da izađe prva ova vrelina. I tamo ću da ga ostavim malo da odstoji dok se tegle sterilišu. U međuvremenu, pošto želim da mi ovaj pekmez opstane 2-3 godine, jer ga ove godine pravim dosta, stavljam 3 grama konzervansa. 5 grama ide na 5 kila voća, 3 grama ide na 3 kilograma. Ovaj deo možete da radite i ne morate. Prethodnih godina su kajsije bile mnogo skupe ili ih uopšte nije ni bilo, pa nije mogo pekmez ni da se skuva. A kako ove godine ih ima, što bi se reklo, i previše, ja ću da napravim da imam i za sledeću godinu u slučaju da se potrefi da ih nema. Ukoliko stavite konzervans, pekmez ili džem, nemojte da koristite sledeće 3 nedelje, zato što mu je toliko potrebno da se neutrališe. Posle toga je sasvim bezbedan. Ostavljam ga sad taman ovako malo da odstoji dok mi se sterilišu tegle. Ostalo je još sipanje u tegle. Sipaću u nekoliko tegli, ovako pomalo, kako bih svaku teglu dodatno zagrejala i kako ona ne bi pukla. Količina šećera koju sam dodala je onako na granici, što se kaže. Nisam htjela da pravim mnogo sladak pekmez. Obično na kilu kajsija ide 500 grama šećera, ali ja sam stavila manje. Trebala bih da stavim 1,5 kilograma, ja sam stavila kilogram. Slobodno probajte ovaj džem na kraju da vidite da li vam je dovoljno slatko. Ako vam nije dovoljno slatko, lako možete dodati šećera. Iako se skoro 3 sata kuvao, zadržao je boju. Možete da dodate malo limunovog sojka na kraju kako bi pekmez dodatno posvetlio. Vreme je i da tegle zatvaramo. Uzmemo ove sterilisane poklopce, dobro zavrnemo i okrenemo naopako. Onaj ko je stavljao konzervans ne mora da okreće naopako, ali evo ja ću to sada da uradim. Moment istine. Ako ne šišti, dobro ste zatvorili. Sad ovdje imam pola, ovaj neću ni okretati. I idem po moje čebence. Jao, gledaj, moment istine. Evo ga. Evo ga, nije dobro zatvoreno. Možete da vidite. Zato je potrebno tegle okretati naopako. Ajmo ponovo. Ova je dobra. Ovu nećemo dirati. Ovu sad nisam ni sigurna da li je od ove ili od ove. Obrišete teglu. Obrišete sto. Ponovo zavrćem. Ajde sad opet. Da ostavim da odstoje dok ja odem po moje čebence. Moje čebence koje je jedno dete nosilo, pa drugo dete nosilo pamučno, iskuvala sam ga 100 puta i sada služi ovako, najbolje čebence na svetu za pekmez. Ostavljam sada ovako da odstoje, pa bar 1, 2, 3 sata, pa ću onda da ih okrenem. Evo nas u drugom danu, ja sam ovdje skuvala još jednu turu i ona čeka sipanje, a ovo nam je ona prva tura koju ste gledali. Posle 2-3 sata ja sam tegle okrenula u položaju u kojem treba da budu. I to sve izgleda ovako. I sada ću vam od ove tegle pokazati kako on izgleda. Opet sam uzela mali tanjirić i sada ću da stavim na njega ovog džema. Pogledajte kako on izgleda. Ovo je za sve one ljubitelje komadića voća.